I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas u saradnji sa Multiverse X-om pričamo o njihovom projektu. Oni su se meni javili pre nekih, sad ima sigurno mjesec dana, odnosno pre konferencije koju su imali. Ja sam čisto onako obavestio malo ljudi u Telegramu i cena posle toga je fino skočila. Ali nije poenta samo cena, poenta je da vidimo šta se desilo na konferenciji, šta su najavili i da li je ovo možda zanimljiv token za sledeći bull run, s obzirom na to da stvarno rade dosta i da ima o čemu da se priča. Danas ću vam pričati malo o infrastrukturi, X portalu, hackathonu i naravno brojnim partnerstvima koje su najavili tokom ove konferencije. Inače, ko se ne seća, dakle, to je e-gold projekat, bio je tu i u prošlom bull runu, ozbiljno je tada ozbiljno imao visoku cenu, ali ako gledamo zadnjih godinu dana, otprilike čart izgleda ovako i zadnjih mesec dana izgleda ovako. 83% coina je već u cirkulaciji. E sad, ono što je najzanimljivije po meni bilo na konferenciju je da su se dosta fokusirali na tehničke stvari, dosta na partnerstva i dosta na developere, jer bez developera nemate ništa. Prva stvar koja je bila je update, dakle, samog njihovog blockchaina, gde sa 6 sekundi prelazimo block time na 1 sekundu, a 30.000 transakcija umesto 10.000 transakcija do sada. Naravno, i još tu ima dosta ovih dodatnih nekih upgrade-a, tako da neću svemu detaljno, ali idemo redom. Dakle, što se tiče infrastrukture, ovo je neki glavni update koji se desio. Druga stvar koja je zanimljiva, koju sad oni nude kao rešenje i drugima, je X alias. Dakle, ne rade samo kao za e-gold, nego radi neke stvari šire koje mogu drugi da koriste. Šta je ovo? Ovo je fora da možete preko, recimo, Google naloga da napravite neki wallet, dakle da ne morate da koristite seed phrase. E sad, generalno, bolje uvek koristiti seed phrase, ali za obične korisnike koji možda žele da samo naprave wallet, recimo za neku igricu i neće tu da imaju, ne znam, ja svoje ušteđevine i ko zna šta, verovatno je mnogo lakše povezati neki drugi nalog i samo koristiti to za, recimo, tu jednu namenu. I za takve stvari ovo može biti dosta, dosta korisno. Opet, oni pozivaju developere i već mogu da implementiraju ovo. Dakle, već postoji ceo sistem kako ovo može da se implementira. Dalje, ovo sada mislim da ne radi kod nas, nisam ni probao, niti sam se nešto dodatno udubio, ali krenuli su i sa debitnim karticama, što uopšte nije loše, pogotovo u vremenu kad je to jako, jako teško uraditi s obzirom na sva spoticanja od strane banaka. Ali da, bit će debitne kartice na kojima ćete moći da koristite Tether, USDC i tako dalje, i ovde piše neko objašnjenje kako će ubacivati ljude. Dakle, nažalost, bit će kontrolisano, 5000 korisnika nedeljno. Generalno nije to loše, pogotovo ako pravite neki novi sistem, ako dođe novo korisnika odjedno, možda ne budete mogli da se snađete sa svim i svačim. Tako da, da, bit će vrlo zanimljivo. Opet još jedan projekat vezan za ekosistem, ne vezan on možda direktno za token, ali je to dobro da kompanija ima više izvora prihoda, pa da ne bude kao jedna od onih koji moraju da prodaju konstantno svoj token da bi se finansirali, tako da to je dobro. Ovo je ono što će moći sve da se radi u tom X portalu, dakle, vi ubacite, menjate, swapujete sve, plus imate karticu, tako da ono, u suštini može da koristi kao sve na jednom mestu. Tako da vrlo brzo bit će i to dostupno. Ono što je dobro je da su imali hackathon, nagrada je bila oko $1.000.000 i 24 tima je praktično podelilo nagrade. Dakle, ovde možete da vidite ko je broj 1 i tako dalje. Dakle, ovo je stvarno bilo puno, puno partnerstava, pogotovo za ovo, jer vi ste, na primjer, za AI Track bili, partnerstvo je bilo sa Google Cloudom, znači to su zajedno sa njima pravili. Pa je ovo Sentity Finance, pa Istium, pa Xmoney, pa Portal App. Stvarno je bilo jako, jako dobro i ovde otprilike možete da vidite šta je bilo onako kao glavna stvar, ko je glavni partner, a ovde je payments, pa ko je sve dobio nagrade, odnosno grantove. U suštini, ako ste developer, vi se prijavite i možda dobijete sredstva, kad dobijete sredstva možda radite. Tako da i to je bilo, tako da generalno lepe stvari. U nastavku, otprilike partnerstva su, ovo sam već pričao,
A ranije, da, partnerstvo sa Google Cloudom. Moći će da koriste Google Cloud za neke AI stvari, Google Cloud će moći da koristi neke njihove servise, tako da je obostrano generalno partnerstvo sa te strane. Također, Deutsche Telekom isto prave partnerstvo sa njima, tako da i to je jako, jako bitno, je zato što su to opet nekako velike kompanije. Ovo se sve ne dešava, da kažem, u bull marketu. Dobro, Bitcoin je sad skočio i sve to, ali ova konferencija je bila zakazana ranije, sve ovo bi se najavilo i ranije sad, tako da nije ovo zavisilo od toga da skoči Bitcoin ili njihov coin i tako dalje. Dakle, ovo su već partnerstva koja su pravljena dosta ranije tokom bera, što je po meni najbolje. Ono, uvek o čemu pričam je da pratimo timove koji rade. Tako da, još jedna dobra stvar. Dalje, Tencent. Mislim, Tencent je jedna od apsolutno najvećih kompanija na svetu, kineska kompanija, i sa njima ponovo se radi o infrastrukturi, WeChatu i tako dalje. Tako da, stvarno, dobre stvari. Koliko će se sve ovo odraziti na cenu, mi ćemo to naravno videti. Ovo su samo najave partnerstava. Da se sve ovo pretoči u konkretan proizvod je jako bitno u narednom periodu. Inače su ovo sve samo najave, tralala, potpuno nebitno, ali verujem da će raditi, jer opet kažem, na svemu ovome je rađeno generalno u bear marketu. Dalje, ponovo radimo o infrastrukturi i ponovo se radi sada ovoga puta o partnerstvu sa Amazonom, dakle Amazon Web Services, odnosno njihov ovaj cloud, tako da i sa njima će biti partnerstvo, što je isto zanimljivo. A onda sve ukupno imaju i Axela Core partnerstvo. Šta to znači? To znači da će moći da omoguće interkonektivnost sa 40-50 chainova, što je opet jako dobro. Sve ovo super, sve ovo, jel te, dobre vesti, nema šta tu posebno da se kaže loše, ali je jako bitno da na kraju dobijemo krajnje proizvode. Naprimer, ovako nešto je krajnji proizvod. Ovaj hackathon, iz čega će vrlo verovatno izaći barem jedan krajnji proizvod za, evo, od ovih pobednika koji će to možda biti uspešan, je takođe jako dobro. Tako da ima stvarno puno stvari. Ko želi da istraži, eto, istražite. Što se mene tiče partnerstva, mislim da su bili sasvim okej, nema nikakvih ono da su mi rekli ovo kaži, ovo nemoj, tako da to je naravno uvek preduslov. Tako da za sada možete istražiti i vidite da vam je zanimljiva cena, da vam je zanimljiv coin. Ja jesam malo investirao, ali to ne znači da morate i vi, tako da čisto da znate. Ovo, sve ukupno, deluje ok, deluje zanimljivo. Odradili su rebrand se bolje poklapa sa ovim, ima tu još nekih stvari, neću sve danas da ne bude predugačko, ali imali su i na primjer neke stvari vezane naravno za AI, za Metaverse i te neke stvari, ali dok ne vidim, opet kažem, neke možda konkretnije proizvode, nećemo nešto posebno ni pričati o tome, ali uglavnom to je nešto gde idu, vidite i da je sam naziv coina sada Multiverse X, više stvari, dakle, i što se tiče samih narativa i što se tiče ovog povezivanja sa drugim chainovima i sa karticama i sa svim i svačim, dakle, nešto multi će da bude, tako da nije generalno loše. I eto, ispratit ćemo ovaj projekat, možda još malo da vidimo šta će se dešavati dalje, ali to vam je to. Ako vam se dopao klip, ostavite like, vaš komentar dole slobodno, pa se vidimo u sledećem klipu.